Danas sam odlučio da se testiram u maksimalnom broju ponavljanja iz jednog pokušaja u dve verovatno najpoznatije vežbe na svetu, a u pitanju su zgib i sklek. I kako bi ove dve vežbe bile pravilno izvedene, za zgib je potrebno da u gornjoj poziciji brada pređe malo šipku, dok u donjoj smo potpuno opruženi, dok za sklek u donjoj poziciji idemo laktom do 90 stepeni, u gornjoj poziciji se lakat zaključava i to bi bilo jedno važeće ponavljanje. Tako da, prelazimo pravo na izazov. I ništa ljudi, to bi bilo to od ovog videa, ja sam poprilično zadovoljan kako sam odradio. Ideje za nove izazove mi pišite dole u komentaru i do sljedećeg klipa, ćao!